mnogo vremena je prošlo. Brat Impe je ponovo sa nama. Impe! Halo! Jess! Oj! Yes, evo me, tu sam, ovaku. Tu sam, šta ima ljudi. I podrećuri, moje ime je Šone, dobrodošli u novi klip. Sa nama je danas tu konačno brat Impe. Da, sama, da, tražili ste Impe, svi. Šone, snimaj brate s Impetom. Šone, jel ti yes. se to posvađali? Nismo se posvađali, nego ne pričam. Nismo se posvađali, nego ne pričamo. Znači, šalim se ba. Ovaj, youtuber, konačno smo tu. Evo, našli smo sad vremena. Lajkujte klip obavezno ako želite još ovakvih klipova. Subscribeujte se na Impetov kanal, mnogo vas je došlo, brate, od kak nas dvojica nismo snimali. Bacite I znači, tako, ko ne zna ja i Impe smo prije non stop snimali aktivno, ali evo opet snimamo aktivno. Pa šo, nemaj mu ne daš, to bi nis rekao da je krenulo ovo. Juuu, vidim ja ti stojiš, jebem te u usta. Raku vidim, treći. Ja gledam ovdje, ja gledam ovdje. Ja. Aj, šta je ovo? Jedan, pa nije mi rekao, pa ovo je fair. Nije, ljudi, ja sam ja krenuo na vrijeme, bo isto koji ti ljudno. Kako si auto? Isto koji ti, isto ljudno, isto, u potpunosti isto. Tako da, youtuber, gledajte klip u 60 fps. Nemojte, gledajte klip u 1 fps. U 480p, može i tu u 480p. Ne, sačekaj me, pa ajde sad da bude fair, sačekaj me. Jes, nisam rekao da je krenulo. Jesam mu ja kriv, youtuber, pišite dole u komentaru, nisam. Et, viš da kažu da jesi. Ma ko kaže da ima, ti, ma idi jebi se među da jede. Ne sačkaj me, ili nešto me sačkaš? Šta ti čekaj, jer sad će ja pa, on vura, Impe ima vura. Aj dobro, karma će da odradi svoje. Impe, bo, Impe jebem te usas, čuješ li ti mene? A, šta ti rekao, karma? Karma. Youtuber kaj god je prije rekao karma, znači poginuo je. What the fuck je ovo, vrate? Ti poginuo. Nevjerovatna spirala. Nevjerovatna spirala. Čuti među da je ono te pogleda. Nevjerovatna. Fenomenalna. Aha, jes pao. Aha, sad ćemo vidjeti jel nevjerovatna jel nije. Ako jes nevjerovatna onda super, ako nije onda je odlično. Pa nije, logično da nije, opa. Jes pao? Opa, jesam, pao sam dole. E, tu cijeni, tu se poštoje, tem te usta. Kako si ti, brate, tako brz? Ma mrš. Ne, bez jebanci pita. Ajde, vozi se ovo 16. Zato što nosim dobru frizuru. Ooooo. Znači, u pitanju je brzine youtuberi. Ajmo, braćala. Pitanje moja šauma. Zna, ozbiljno ti kažem, ide ovo dobro, mogu ti reći, brate. Ja nisam što očekivu. A nemam osjećaj neki da ćeš me pobijet, ne znam zašto. Aha, auto. Ja bolam. Nisme sačko nije fair, nikako nije fair. A što nije fair, jedem te ustaje sam krenu kad je reklo 3, 2, 1, što ti nis krenu, nabijem te nakon i pip. A gdje je pip, ja zaboravim da je moj kanal. Znači, jebijem. Vozim ja u 16. Ja sad eto, ko budala nisam pobjedio. A trebao, ja bi pobjedio 100%. A ti ko budala je? Ma sigurno. Jel, a ti ko budala je sad? Pa ko budala, ko ti? U, nešto me ove cvike stigle ljudno, znači ne vidim ništa. Cvike, ne stoje ti nikako, et sad si ti brz. Sad si ti brz nosiš cvike, ko? Čut sad. Neću da čutim. Moram, koncentracija! Ja ću se braniti. Koncentracija, ne te uzat. Joj, tako, poginim Impe, banovaj ste. Čut, joj, čut, koncentracija Impe, koncentracija. Opa. Jao. Pogini. Jao, ne! Jaj, bože, joj, usera. Joj, usera, frera. Ja ne vjerujem, ej. Koji si ti user? Koji si ti user, Impe? O, šta sam uradio? Ej, jeste vi vidli ovo? Impe. Šta je? Oooo, što otpade mi gum... Jesi vidli ovo, Pit? Faka meta, ja sam kralj, znam. Šta si radi, neki bug. Nije bug, znači nije uradio sam ja. Eto, vi ćeš u klipu. Razvalio, brate, zadnji dio otpala guma jedna. Znači, ono je nevjerovatno. Mislim, vi ćeš. Ne veze, nema da u... Neću, ko je rekao da ću vidjeti, pa ne gledam ja tvoje klipove. Ma nabijem te nakonac, ja ješću omeđe da je, neću ni ja njegov gledat klip, tako da ono, sam uđem lajkim i zazim. Aj, u zraku ću da dobijem DNF, u zraku ću da dobijem. Au, to Impe, to, inače, ali nije fair. Stani,
ako jedete nešto, pišite šta jedete i gledajte posta impeto klip ako niste, tako nije da fair. Znate. S. Ajmo nije u fair. Trku broj 2. Nije fair, stvarno nije fair. Hoću pare jedan dan da budem normalan. Znaš li za tu pjesmu? Ma ti nisi normalan, nikad, nemoj džaba. Pa ja ti kažem, hoću pare jedan dan da budem normalan, čuješ da pričam, ja majmune jedan. Runda! Dobrodošli u novom Ej, ja imam ti usta majmune jedan, međede jedan, koji ti kura pip. Zen porno sam uzel, zen porno, i sad nek neko napiše, s ono nije zen porno, nego zen torno, znam, ljubno, znam. E, serijs, ljubičanstveni, pa nema jače da auto, zašto nisi stavio, ajmo samo gasiti, zašto nisi stavio GTA. GTA zašto nisi stavio, ne možete stavio GTA, što je ovo? Vozim, alu, na opačke trka. Vozim na glavačke, na opačke trka. Na opačke trka. Joj, šta je ovo? Trka na opačke, op, a, joj. Put na opačke, bukvalno. Op, op. What the fuck, koji kurac, i opet ovaj međer ispred men, pa ne možete. Pogledaj šta radi. Nič ti si, frame dropenzi, frame dropenzi. Eto se, bitenzi, ne možeš sraca tu, sad ja prestigu kaj frame dropenzi. Pa ne možeš me u zraku prestići, vidiš da mi je frame dropalo bilo. Jao. Jao, i nešto, wow. Opa, koji drift, šta radim? Kakav drift ljudno, ba, ja za drifte i udarim. Aj, šta radim, ja nigdje ne udaram. Gledaj sad ovo, čuca koncentracija na nivou, uuu, joj, jesam pro, koji sam pro, druže. Šta si pro, pa pojma nemaš da igraš ove trke. Ko ne zna, ba. Pojma nemaš. Ma kome ti? Opa, stop, trebao se stati, jesi vidio znak, stop. Ma kome ti? Kunju, na jedan, paos, odmah spao. Čuču, polažiš, kome ti? Pa stop. Pa moraš stat na stop. Ma kome ti? Moraš raknut. A idi nabijem te nakon. Alu, očuca. Znači evo na stop. Moraš raknut. Očuti jebem te usta, hrakni jebem. Nisi hraknu. Čuca. Mogu si prozor otvarti, jaj konju naj. Ljudi, ne zamjerite, impe se vratio, jači nego ikad, ali budaletna je još veća, znači to ti uglavnom tako ide, jebi ga, pa šta ćeš, jebi ga, šta mora se. A ja, budaletna veća, ne možeš biti, tako da, ono, razumijemo, zato se mi jesmo našli ovako. Kako vam je bilo na ovom, na Infogameru? Meni je bilo super. I meni isto. Nije baš bilo skroz full, zato što impe moraš kući. Pa dobro. Tebe jebi preci! Nemoj mi ovo bože radba, pa bože nemoj da uvodem, bože! Pa bože bolam! Nemoj bombu da bacam! Bože! Šta ti ovo trebalo bože? Bože bolam! Bože dragi! Bože! Bože! Pa! Bože! Šta se ovo desi bože? Impe! Useru onaj mrtvi! Oooo, vrte, neću jebo, jebe, a je, tip, ne, a YouTuberi. Pa ne znaš, da igraš, ne. Sad ću ti ja mislim, oprosti. Lijep, pip. Oprosti. Ništa, YouTuber, to bi bilo to sve što se tiče ovog klipa, ma nabijem se na to. Ukoliko ste uživali, obavezno lajkujte, subscribeujte, ma čuti, aaa, se udari u nogu musti. Ma i nabijem te nakonat cogu. I ovo ja se pučem. Jer tako da ovaj ne znam da igra. Ništa YouTuber, to bilo to sve što se tiče ovog klipa i pozdravo Soneta. Ja godinu nisam igru. Aj čao. Ja ću vas mutat. Ajd poj.